joj jednom ošavak je bio šist zlatak I boje. Jednog kada postao lijepi moj, ljuti su me zaljubili u njega. Nije volio vrta, teče jadu kao idola, čofi je šef. Ako me tečijaš kao idola, ići to šavala. Kad kaj se transformijao u vid, nisa I šefe moj. Ako te čijaju kao idola, jeb se, ti si si jedne si koji se biti pokijao. Bez opcija, ja sam u kvartu, jesi, jedu potpuno, bilo ti me kvartu.